Predstavnici grada Niša i više uspešnih niških privrednika boravili su na Svetoj gori i dogovorili početak velikih radova na obnovi i uređenju hilandara, najznačajnijeg središta srpske kulture i duhovnosti, piše Politika. Kako navodi politika, od narednog ponedeljka stručne ekipe iz Niša počinju postavljanje elektroenergetskog, a u narednom periodu realizovaći i radove na izgradnji telekomunikacijonog i optičkog kabla na Svetoj gori. Posle požara katastrofalnih razmera koji je izbio u noći između 3. i 4. marta 2004. godine, manastir se još uvek obnavlja i neophodno je mnogo uraditi i pomoći kako bi ponovo postao ono što je vekovima bio. Bratstvo manastira je uz pomoć donatora do početka ove godine uspelo da obnovi oko 70% svetinje, a najveću pomoć u obnovi hilandara do sada su dali vlada naše zemlje, Srpska pravoslavna crkva i građani Srbije, Republike Srpske i Dijaspore, ali i stanovnici Grčke i Rusije.